gore je borbi, bol. Bože sad. Kokani! Ajmo! Nikola, pomalo! Belrane! Šta sam ti rekao, borac? Ne znamo gdje je. Ovo je osnovno filma, isuša, gledaj ga. Ni Charlie Chaplin, gledaj. Ne moramo ovo se staviti. Ne ti još imati u gastivanu, ako ga sam sastavio. Ne si staviti. Nikola, nemoj da pravo! Dobro, Dorić, dođe, od njega niko. Marano, natra, jači je, šta ti je? Lazi, Dico! Bježi malo, burac. Lazi, Dico! Neće oni pomoći. Samo nek pođe uteći. Već gutega da nije ono izgleda. Isto oko se ovo, kada je ljubana. Ti komsa. Samo još. Ti komsa. Pokladaš te, ajk se korobim, ti više da dobila svoje posto. E, šakću! Ma neće, moraš, šakću. Ja mislim da neće, pa ne skočim. Neće, moraš. Neće, moraš. Još sad, još ovo. Pa više. Zabranio je sve reći. Bjegla oni, boja malo, ubada su noge. Ja su se pokrkali ovo što se... Hvala Bože se. Ko će sad skokan imati? I ova živa i čića po puti. Ne, kuća. Ali joj ovi, kako je ovi? Vidi da je žicu. Ide Marin, pogledajte. Šampion! Ne zna ni on iće. Ajde braje, da se je isprsio. Neće mi kol to vidi. Ovo sam to naravno, ne znam reći prozno. Stipi će otići od... Mora na troje njegove iskočiti. Ja. Ako je pravo. Neće više. Da, može da bude, ali neće. Da, može. Ugojen, rovok, sve živo, gdje? Džaba? A ništa. Krupnije izgleda od ovoga. Thank you.
ko krava iš. Ostalo, ne, ko se gore, ko se gore, ko se gore, ne, ko se radi. Krešu na panu, ne, kako je dobro. Jom pe se vraća, ne, Ajde, lako ćeš ga unovči, Šakći. No nije, nijem šans. Šampion! Neće vam vičko za godin dana. Ja vičko dodajem samo lijepo to. Da, sve počelo će skroz, počelo će do kraja. Nema ni ovi što imaš. Ja ću stajati. Odišio jaje, ja ne znam. Zajaš na nj, možda oće. Natraj tri bogate, šta se bojiš, Isuse? Ajde, natraj ti! Ajde! Natraj ga! Ajde! Ne smije ga on blizu. Uvijek to je, ovo njegov bik, on ne smije biti blizu, gleda. Ajde, natraj! Natraj, Nikola! Vedrane, natraj ti, vedrane! Redar! Oj, natraj! Oni kuskuju.
Para i bogat. Evo ušao on unutra. Pogledaj, drugo me izbilio, pogledaj. Kako je para. No je ovaj, hajde mi jedan. Hajde mi jedan jo! Hajde mi jedan jo! Hajde mi jedan jo! Kruži, ali neće. A, oće ovi, boga, to i stoji, oni su samo se okući, ali neće oni. Oni i ovo da. Daj, natraje ga i... Kružno opet je. Nije dok ovi ne kreni. Da će ovi krenut. Praktično smo ga ne smije udari bogat. Neće da utakne je bogat. Ete, ja vas nije, udari ga. Pio noga, bez noga. Kako će već gospit, već bude bogate da ne zna niko u šešir, onda je traga na Korigu, neće da bude. Ovo će peti mater. Ovo nema konta bogate. Kako? Nema ovo konta. A će ovi kruži, bogat, izbjegaje, pogledaj. Nikola, sad! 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 Nikola, s